sam Inana Stajić iz Vranja, završila sam srednju ekonomsko-trgovinsku školu u Vranju, smer pravni tehničar, bila sam četvrto, peto odeljenje. Pružila mi je dosta osnova za buduće školovanje, kao što rekao, zato što sam upisala pravni fakultet i osnovne pojmove sam naučila ovde. Meni je nekako od uvek interesovanje bilo pravo, uvek sam voljela da budem advokat ili sudija i onda sam tako svoje interesovanje preusmerila u tom smeru. Tokom srednje škole nisam učestvovala na mnogo takmičenja, imala sam u četvrtom razredu sam učestvovala na takmičenju iz besedništva, onda bili smo učesnici takođe ekipno na takmičenju u simulaciji suđenja. Međutim, mislim da su moja takmičenja bilo to što sam ja razne radionice organizovala ovde. U srednjoj školi u četvrtoj godini učestvovala sam na takmičenju iz besedništva. Tu sam osvojila zajedno sa Emilijom Ničić prvo mesto u kategoriji ekipno. Takođe sa mojim drugovima iz odeljenja učestvovali smo na takmičenju u simulaciji suđenja. Tu nismo osvojili ništa. Moj najveći uspeh u srednjoj školi jeste to što sam stekla temeljna znanja za svoje dalje napredovanje, zato što sam upisala pravni fakultet u Nišu i svakako je to nešto što temelji moja znanja i imam neku pripremu za dalje školovanje. Takođe, moj najveći uspeh u srednjoj školi jeste i to što sam učestvovala na raznim akcijama, bila sam deo raznih programa u ovoj školi i svakako sam nadograđivala sebe. Ali što se tiče profesora iz ekonomsko-trgovinske škole, ja lično nikada nisam imala nikakvih problema sa njima, zato što, eto, kad god ste željni za saradnju, oni su korektni. Kad god vi pravite neki problem ili štrčite na neki malo drugačiji način, svakako da će problema biti u bilo kojoj školi.